Ćao svima dragi moji sanjari, dobrodošli u božićni video. Pripreme su u toku, proslava će početi za 2 sata, dakle idemo u finalne pripreme, pokazat ću vam kako izgleda isto i šta sam spremila. Pokloni su ispod jelke, upakovat ćemo neke finalne i hajde da krenemo. Prvo što sam jutros uradila kada sam ustala, postavila sam sto. To uvek uradim ujutru, a nekad čak i veče pre. Kao što sam rekla, ove godine tamno crveni bordo stolnjak sa zlatnim nitima i takve salvete. I ovo, sećate se, govorila sam vam o ovim nadkrekerima. Talija ih je jako želela još prošle godine, kupili smo ih još pre mjesec dana. Dakle, uhvatite jedan kraj i osoba do vas uhvati drugi kraj, povučete i unutra se nalazi neko iznenađenje. Ovako izgleda sto dok još uvek nije serviran. Posle ćemo naravno snimiti i hranu, predjelo, sve što sam spremila. A ovdje za Taliju i njenu drugaricu ovako izgleda. To je onaj nadstolnjak što je moja baka radila. Ovako ga je Talija servirala, da naglasim. Ja sam ga malo drugačije, ali dobro. Njen izbor. I želela je da taj sto bude tu. To je također njena želja. Evo još jedan pogled na sto. Evo. To je to. Ovog jutra se otvara jedan poklon koji je dobila od bake i deke iz Italije. U pitanju je garderoba. Taj paketić dobija svake godine. I da vidimo šta su joj odabrali ove godine od garderobe. Zna se da su italijanske haljinice najlepše na svetu, posebno ove praznične. Ovo je neka body majčica sa balerinom. Talija obožava balerine. Haljinica, ovako je slično dobila i prošle godine. Preslatka je. Mislim da će ovu večeras obući jer je potpuno praznična. Ove body majčice dobija svake godine u raznim bojama, zato što su stvarno najkvalitetnije i najlepše. Pakovanje poklona. Ovo je poklon za bebu iz komšiluka, dečak. On ima mjesec dana. Kako je slatko ovo delice. Toliko mi nedostaje da imam bebu. Poklon za devojčicu iz komšiluka, ona ima skoro 3 godine. Ovo preslatko božićno delce. Da, znam, uvek bolje poklone kupujem za devojčice. Jednostavno umem bolje da odaberem. I ove drvene figurice, Mini i Daisy, imaju kao garderobu. Na magnet su i mogu da se preslače, imaju tu torbice, nakit, kupaći kostim, cipele. Dame sam kupila ove setove iz Viktorije, mleka za telo i ove parfeme u spreju i roze. Za svaku od dama sam, pored kozmetike koju sam vam pokazala, spremila i minđuše iz svoje kolekcije. Ovo su alke, ove su mi preslatke i ove sa srcem i njih ću da pakujem u ove kesice od Tila koje su pune glitera. Gleda kada su kesicama, ove roze su mi preslatke. I uz nakit će svaka dobiti i po paketić čokoladice. Preslatko. I to će da ide u ove Sarasoti kesice. I ove prelepe minđuše koje sam napravila pre neko veče. I pokloni su konačno upakovani. Ovo je preostalo, sad to ide pod jelku. I konačno su svi poklončići tu. Sve ću vam postepeno snimati, tu su kolačići, dakle kako šta budem slagala, tako ću vam sve snimati. Ovaj komad mesa će nam biti glavno jelo i to moj muž sprema, a ja sam stavila da ispečem neke ćuftice koje su mi potrebne za predjelo, a vidjet ćete šta sam smislila.
A također u rerni su krompiri i povrće u zemljanoj. Tako izgledaju ti zalogajčići. Ide ćuftica, pa ide bosiljak i pasta farfala na ovim slatkim čačkalicama sa jelkama i umače se u pasta sos. Ovi su moji tradicionalni koje svake godine za Božić pravim. Oni su sa lososom, dakle ide losos, hleb, majonez i kaperi. I ovako to izgleda. Sad ću da napravim brusketice. Njih ćemo složiti na drugi tanjir. Vidjet ćete isto zanimljiva varijanta. Sa tunom jedna vrsta i druga sa maslinama i belim lukom. I ovo su brusketice. Ove su sa tunom, limunom i crnim lukom. Malo sam iseckala peršuna i kapera. A ovi su sa maslinama i belim lukom. Eto, tako to izgleda zajedno. Sad ću to preneti na sto. Dakle, trpeza je spremna. Ovdje su kanapei, predjelo. Sada ću doneti još nekoliko tanjirića predjela. Fali pršuta i sirevi. Naravno i to ću. Ja sam Talija. I to je ta čuvena trospratna poličica koja svake godine krasi moju trpezu. Gore je selekcija sireva, mozzarella i bosiljak i pršuta. I sad je naše predjelo skroz postavljeno, a u sireve volim neki egzotičan džem. To je to. Ovako će trpeza dočekati goste, dakle sve je spremno, predjelo je tu. Gosti treba da dođu svakog časa. Kao što sam rekla, za glavno jelo moj suprug je spremio meso, veliki komad mesa koji se seče na tanke parčiće, a kao prilog sam spremila u srpskoj zemljanoj posudi povrće, tačnije krompire sa šargarepom i ruzmarinom. Oni su se satima krčkali na niskoj temperaturi u rerni i miris, a i ukus su zaista neopisivi. Za mene, a i goste koji nisu ljubitelji mesa, spremam špansku paelju sa morskim plodovima, jedno od mojih omiljenih jela i jako često ga pravim. Ovako izgleda kad je gotova. Cela kuća miriše na more. Što se pića tiče, tu je nezaobilazno kuvano vino koje samo doprinosi čitavoj prazničnoj atmosferi i čaroliji. I naša božićna večera je u toku. I mili moji sanjari, kao što sam vam obećala, ovogodišnji božićni kolačići, konačno ćete vidjeti šta smo ovih dana spremale, Talija i ja. Šišarke, to je jedino što sam vam pokazala, i to je kolač koji svi vole sa cornflakesom. I uvek sam se kao mala otimala za taj kolač na slavama. Krešenti sa kokosom koje tradicionalno pravimo svake godine, krešenti sa lešnicima, polumeseci puter keksići sa kokosom, sa prah šećerom i bez, pošto moji ukućani ne vole sa prah šećerom, breskvice zauvek moje omiljene. I šta sam preskočila? Da, pita sa višnjama i plazmom. To ću sada vam pokažem. Uglavnom, pogledajte još jednom ovaj poslužavnik sa svim našim omiljenim kolačima. Srećan Božić! I da, sad ću da vam pokažem pitu sa višnjama. I evo je pita sa višnjama i sa plazmom. Višnje su prava dragocenost u Americi. Veoma je retko naći višnju, pošto uglavnom ono što oni zovu višnja, to je naša trešnja. Ovo je voće koje je prošle godine medved pojeo. Posle večere nastupilo je čuveno otvaranje poklona. Podrazumeva se, LOL lutkice su najveća atrakcija ove godine, tako da se tim poklonima najviše obradovala. Dragi moji, prošlo je 3 posle ponoći, gosti su upravo otišli. Prilično sam umorna jer skoro će
24 sata kako sam na nogama, ali to je tako svake godine za Božić i to je dan koji pamtimo cijele godine, kome se radujemo cijele godine, tako da drago mi je da je sve proteklo kako treba, uživali smo u svakom trenutku, u svakom zalogaju. Pokloni su predivni i ona je dakle otvorila sve poklone koji su stigli od baka, deka, porodice, prijatelja i od ljudi koji su večeras bili ovde. Pokloni koje smo joj mi kupili, koje znamo da najviše želi, su od Deda Mraza, tako da ona očekuje da će noćas Deda Mraz posjetiti nas i da će joj ostvariti sve što mu je u pismu napisala. Tako da smo mi sad sve te poklone sakrili ispod jelke, kako bi ona kada ustane mogla sve to da nađe i da otvori. Ona je Deda Mrazu pored kamina ostavila keksiće kako bi se on poslužio. Sad ću to da vam pokažem. Ostavila jednu breskvicu i još 2 kolača. A ovo je njoj Deda Mraz ostavio, pošto je sad LOL obsesija. To će nju sačekati ujutru. To bi bilo sve od mene za danas. Dugačak dan, prelep dan. Hvala vam na pažnji, hvala vam na divnim porukama, divnim željama, podršci. Ljubim vas i volim. Kogod slavi katolički Božić, ja mu čestitam i želim mu sve najlepše. I svakako budite bezbedni, budite srećni, ušuškani. Ljubim vas i volim i mi se družimo sutra.